Pozdrav svima i dobrodošli na moj novi video. Danas radimo nešto što će nam trebati kutija. I mi ćemo u tu kutiju staviti neke stvari. A protivnik moj danas je Funđa. I tu se ti ja mislim. I zavući će Funđa ruke ili ja. I mora da pogodi šta je u kutiji. Igraćemo 5 ili 6 rundi. Ako bude kratko 5, igraćemo 6. Tako da, obavezno prvo lajkujte ovaj video i subscribeujte se na moj kanal. Pokušamo da dođemo do 100 subscribera. Brate, mi imamo 24. I ovo će biti vrlo zanimljivo, pa hajde da pređemo na video. Video. Prvi Funđa će da žuri. Ljudi, ja sam ovo izabrao i ja ću ovo da stavim Funđi. Ja mislim da on tu neće pogoditi, a da će se više prepasti nego što će da pogodi. Ja mislim da je to. Ajde, Funđa. Šta misliš, šta to može da bude? Šta bi mogla? Ni, to je ona pčela. Jeste kako pogodio! Brate, 1-0 za Funđu. Ovo je jako... Prva runda je bila jako kratka, ajmo u drugu. Ljudi, vidiš šta sam ja? Vidiš šta sam ja? Da to uzmem. I vidim se bo... Prešu godinu, otvoriš, ajde. I sad vidim šta si mi stavio, ako si mi stavio nekoga mamuta, brate, ovdje. Može da pomera neku stvar, ovo glava. Glava od toga. Šta? Moška. Glava. Neki krokodil, šta je ovo? A, znam šta je ovo! Želim sam vidio da pomera ruke, to je ono što smo dobili u Meku. Dajde, vidim. Ona je kao, ono što liče na krokodila, ona je Skylandersa ili kako se već to vezi zove. Je li to? Jeste, to je! Druga runda je moja, isto krajeva. Ko druga, pa se jedan. Pa da. Ja sam brže. Da, ti si brže. Ajmo u treću rundu. Ljudi, ako ovo Funđa pogodi, pa ja ću se roknuti, brate. Pogled kako ovo izgleda, brate. Ja bih mislio da kad bi pipno da je neki monstrum, brate. Ja ulazio, reka. Sada čekaj da ti stavim. Ajde. Ajde. Šta je... On je ovo prevelika usta. Jeste, to je to. Ona pomagnica, misliš, ovo. Da. Pogodak. Treća runda je pogođena od strane Funđa. Funđa je opet pogodio. Pa... Vreme je i za četvrtu rundu. Ljudi, ako ovo zgonda... Ako ovo zgonda, brat... Ja stvarno ne znam šta. Ajde, božeš. Dobro. Ne znam što gledam. Pa nisam ništa vidio. Stavio si mi papir, ne? Ne. Rođendanska kapa. A kako znaš? Posepana rođendanska kapa. Sjava. A kako znaš, brate? Lagano. Čekaj. Oh. To je to. I za četvrtu, to je za četvrtu rundu. Ajmo na petu. Ljudi, ovo ću se stavim Funđi, najobičnija stvar, koristi se skoro svaki dan kad nešto radite, ne smijem da kažem da Funđa ne bi znao šta je. Sad ćemo da vidimo da li će Funđa da pogodi. Mogu da otvorim ovo. Sad čekaj. Sad ćemo ovo. Ajde. Ja, pa to je ali, ono što se zakuca. Ne znaš kako se zove. Ne, čekić ali. Jeste, da, tako da. Funđe, opet, o, nemoj da se Funđe, pustio si. Ovo je sada bila peta runda, pa ćemo uskoro i u šestu rundu.
Ako vam se sviđa, obavezno lajkujte ovaj video. A što samo da lajkuju, brate, i subscribe. I subscribe, i zvonce. Ajmo u šestu rundu. Vidi da vidite što sam ja. Vidite što sam. Kaverio. Dobro, ne, obično je stvar, ne smijem da kažem sam. Dobro, što mi sad znam. Normalno. Slažiš. Sad je stavio nekog bola. Može i da se predaš. Neću. Ba ne da mi poznato, ali ne mogu baš ne... Vidim da mu se ruka može pomerati, to mogu da vidim. Pa čudno je, brat. To ne majmun što smo dobili. Pogledaj, jesi. Jeste majmun? Jeste. O, jeste majmun. Uroš pogađa i... Koja je runda? Poslednja i šesta. A to, što je to poslednja? Možeš jedna. Kratko je, tako da ću dati funđu još jednu. Maš. Je, čekaj, ja sakrim. Čekaj, ne vidim koliko traje. 6 minuta. A u tek 6, vrati, koliko mi prošlo pogađa. Izjednačno i sad ćemo da vidimo da li ću ja da pobedim, zato što imam još jednom da mu sakrim. Vreme je za sedmu i poslednju rundu za danas. Funđuž moj. Ljudi, ovo ste svi imali, brate, od igračaka. Ko, brate, nema ovo, bukvalno. Svi to imate. Sad ćemo vidimo da li će funđa da pogodi. Samo da stane funđa. Dobro, ajde. O, to je spinner. Vidi, s prve pogodio, brate. To je bilo to sičog videa i ja znam da ste uživali. Ako se niste, udarite to like dugme i obavezno se subscribe na moj kanal. Da kažete da zvanim se subscribe, like, 80 lajkova. Ma jeste. I to je to za danas. Ćao.